Dan. Dobar dan. Dalje nas čuje, Stašo? Da. Ok, hvala. Evo i mene. Evo, polako se priključuju iz udruženja, vidim. Mogu da uđem, tako sad. Dragana iz... Evo, ulazim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Se vidimo. Vidimo se, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ste dobro? Super. Dobar dan, da li nas čujete dobro? Da. Čujemo odlično. Da. Evo samo što sačekamo ostale, Dragana, vidimo se, je li tako? Vidimo se, super. Odlično. Evo samo da sačekamo još, devojčice se uključuju polako. Ja mislim da smo sve tu. Tu je Marija, tu je Staša, tu je Jana, vidjela sam i Veru. Evo samo trenutak, Vera je tu, sve su tu. Odlično. Sve četiri, ja peta, sve smo tu. Odlično. Niš, evo ja ću kratko da krenem. Dobar dan svima. Drago mi je što smo se odazvali na ovaj poziv. Naravno, s puno poštovanje prema Udruženju poslovnih žena. Kao i svake godine i ove godine, naša kompanija SET je uzela učešće u manifestaciji Dana devojčica. I evo, s obzirom na okolnosti koje su nas zadesile usled ove epidemije korone COVID-19 na teritoriji Republike Srbije, naša kompanija SET je aktivno uzela učešće. Ja se nadam da me čujete, je li tako? Odlično. Hvala i dobrodošli. I samo želim da kažem da se radujemo i na ovakav način pristupa online manifestaciji Dana devojčica. U svakom slučaju želim vam prijatan dan, jer malo pošto imamo ograničeno vreme, kasnije ću ponovo se uključiti da kažem par rečenica o kompaniji SET, da bih mogla da dam reći Dragani i Oliveri i dobrodošle. I Nataši i devojčicama svakako. Dobrodošli. Hvala, hvala. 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 Možete, Dragana iz udruženja ili Olivera? Olivera će pozdraviti, jeste. Olivera će reći. Hvala, hvala svima. Hvala SET-u koji svake godine nas prati u ovom projektu. Hvala učenicama i nastavnici iz osnovne škole Katarina Novak iz Beograda. Šta da vam kažem? Ukratko možda o ovom projektu. Ja ne znam, ja mislim da smo svi već učesnici za učenice, ali znam da je škola nas prati već dugo godina, kao i SET, ali eto, malo da se podsjetimo da je ovo Dan devojčica u informacijalno-komunikacionim tehnologijama, da je to svetski dan koji je prvo ustanovljen na nivou Svetske agencije za telekomunikacije, ali onda pre 10 godina je ustanovljen i kao datum u kalendaru Ujedinjenih nacija i to na predlog Srbije i tadašnjih ministarstva za telekomunikacije. Tako da od tog momenta kada smo napravili tu inicijativu kao zemlja, od tada i mi u udruženju pratimo ovu manifestaciju i svake godine je obeležavamo. Osnovni cilj manifestacije je da se devojčice ohrabre da biraju zanimanja koja su takozvana muška zanimanja, odnosno da se ti stereotipi što više razbiju. Zaista mi je zadovoljstvo da za ovih 10 godina makar, ako ne i za, da kažem,
unazad 30-40, koliko sam ja u IKT sektoru i sad sam već u penziji, ali bez obzira pratim to, da je napravljen dosta veliki pomak. Taj pomak je napravljen, znači u početku kad sam ja kretala da radim, taj ovaj sektor je uglavnom zapošljavao samo profilisane stručnjake za programiranje i inženjerstvo i samim tim i zanimanja bila takva, a onda aplikacije, odnosno primjena računara u raznim oblastima iziskivala da ti programeri moraju da uče, odnosno projektanti, da uče tu oblast da bi mogli na osnovu nekih specifikacija da naprave aplikaciju. Međutim, naravno, širenjem i hardvera i softvera, prelazak na PC računare, a pogotovo sad kako su stigli pametni telefoni, to je mnogo, mnogo prošireno, tako da primjena ovih tehnologija je sada bukvalno u svakom aspektu i u svakoj delatnosti. I samim tim onda je i profil radnih mesta, odnosno zanimanja u tom sektoru, daleko prošireni i obuhvata bukvalno sve sektore. I sada, kada kažemo iz ove perspektive da što više devojčica se uključi u informacijno-komunikacijne tehnologije, to ne znači obavezno da budu, da završe neku tehničku školu, odnosno fakultet, već mogu da iz bilo kog, koje oblasti, iz bilo kog završenog fakulteta da se zaposle i da vrlo budu korisne i da lepo rade u ovom sektoru. Ali zašto onda se mi obraćamo devojčicama posebno? Ako je to tako i ako vi danas u IKT-u imate i dizajnerke i sa završenim likovnim i primenjenim umetnostima i naravno inženjerskih smerova, ali i ekonomiste i pravnike i organizacione nauke i sve ostalo, zašto se onda obraćamo posebno s devojčicama? Pa zato što je još uvek taj stereotip postoji. Još uvek mi nemamo 50-50% zaposlenih u ovom sektoru. Još uvek je to dosta manje. Opet sa zadovoljstvom mogu da kažem da je Srbija dosta vodeću ulogu vodi u tome i da smo mi dosta napredovali, imamo puno žena u IKT-u. Čak ovih dana smo imali sastanke ovakvog tipa i sa recimo Comtradeom, Bipom, Ericssonom i tako dalje. I mogu reći da se tu kreću cifre od najgori slučaj nekih 25-28%, ali je išlo i do 50%. Tako da vidim da se dosta menja ta slika. Ali eto, moramo nešto i da dalje radimo. Nismo završile posao i ima još tu puno toga što se radi. Šta je to što ja bih voljela da dam kao neki predlog za današnji sastanak, na šta da se obrati pažnja? Znači, danas bi trebalo da menadžerke iz seta prenesu svoje neka iskustva, na koji način su birale svoje zanimanje, kako su se našle u ovakvoj firmi koju neću ja da predstavit će one, ali to je jedna građevinska firma na čijem čelu je žena, da kako su se našli u toj firmi, šta rade, ali ono što bih najviše voljela da prenesete, to je da prenesete vašu emociju prema tom poslu koji obavljate, jer kao što rekao, informacije možemo naći na internetu svakojakve, šta znači web dizajner, šta znači vođa projekta, šta znači ovo ili ono, ali ne možete da nađete na netu osjećaje tih žena koje rade taj posao, zašto ga vole, koliko im je teško, kako su ga odabrale i zato se ovi događaji i dalje održavaju i zato su vrlo, da kažem, popularni, odnosno rado organizovani i od strane preduzeća i od strane škola. Eto, toliko sam htjela za uvod. Ja sam tu, slušat ću šta se dešava i svaki put ako imate neko pitanje za mene, samo se obratite. A pitat ću ja vas. Hvala vam. Mi smo tu. Hvala. Evo, ja bih zamolila Natašu iz škole Stari Novak da nam se predstavi, pa malo devojčice, pa da možemo mi da krenemo u
realizaciji. Izvolite, Nataša. Pa dobro, evo još jednom. Ja sam Nataša Mugoša, predajem u školi Starina Novak, srpski jezik i književnost i u projektu profesionalne orijentacije sam praktično od samog početka, od kako je taj projekat zaživeo u Srbiji i u okviru projekta profesionalne orijentacije mi svake godine, svakog četvrtog četvrtka u aprilu imamo ove fenomenalne susrete gde uvek u neku drugu firmu, neko drugo preduzeće sa mnom idu devojčice sedmih i osmih razreda i mi tamo svake godine upoznajemo neke fenomenalne žene i devojke koje nam pričaju o tome kako im je bilo u školi, koji je to bio, upravo ovo što je gospođa Ivana rekla, koji je to trenutak bio kada su one odlučile i shvatile šta ih zanima, u čemu su dobre i kako će dalje da se odvija i njihov put obrazovanja, a onda kasnije i karijere. Tako da uvek su to neke lepe priče i ja zajedno sa devojčicama beskrajno uživam svaki put, a sigurna sam da će tako biti i danas. Eto, prosto toliko od mene za ovo predstavljanje. Hvala vam. Hvala vam. Može samo da nam se brzo predstave devojčice, pa da krenemo. Može. Evo, Staša, tebe vidim prvo ovde, možeš ti prva. Ja sam Staša Vukadinović, idem u 7A3 u osnovnu školu Starina Novak. Dobrodošla u kompaniju SET i nadam se da će ti ovo vreme biti lepo i da upoznaš naše menadžerke, inženjerke i da ti prenesemo naše iskustva i znanja kako bih se sutra opredelila za neku od profesija ako ti se svidi kod nas. Hvala ti. Hvala. Jana? Dobar dan, ja sam Jana Marković, idem u 7A4. Osnovna škola Starina Nova. Hvala, Jano. Takođe i za tebe veliki pozdrav. Dobro, gde mi je Marija? Evo nam. Evo, Maki. Ja sam Marija. Dobar dan, ja sam Marija Dragojević, idem u školu Starina Novak, 7A3 i drago mi je što sam danas ovde. Bravo. Hvala i dobrodošla. I evo nam još sve. Dobar dan, ja sam Vera Rogan iz Starine Novaka škole, ja sam 7A1. Hvala, dobro na došla. Hvala vam puno, evo ja ću samo ukratko reći, možda na početku i ja nisam dobro rekla svoje ime, da me još jednom čujete, Biljana Brajić i koordinator sam ispred kompanije SET za profesionalnu orijentaciju i manifestaciju Dan devojčica. Kao što ste već i čuli od gospođe Olivere, naša kompanija je osnovna delatnost je građevinarstvo, obavljamo usluge planiranja, projektovanja i izgradnje građevinskih objekata kako u oblasti visokogradnje, niskogradnje, tako i u oblasti hidrogradnje. Naš tim SET je sa 200 skoro zaposlenih, širokog spektra, iskustva i godišta od mladih do veoma iskusnih obrazovnih inženjera iz različitih obrazovnih profila. Mi danas možemo dosta da se pohvalimo sa dosta urađenih objekata i urađenih projekata, ali sve danas smo izgradili na 100.000 metara kvadratnih što stambenih, stambeno-poslovnih i industrijskih objekata. Možemo da kažemo da imamo dosta zaposlenih u svom projektnom birovu, tako da danas trenutno smo odabrali 4 menadžerke koje će... Izvinite, Biljana, što vas prekidam, ali samo može jedno objašnjenje za devojčice, šta je to projektni biro? Projektni biro, to znači da su naše inženjerke iz oblasti raznih profila, znači arhitekture, građevinarstva, bezbednosti zaštite na radu, tehnologija, da projektni biro znači da se opredeljuju i da rade projekte kako bi se neki objekat sutra mogao da izgradi. Tako da, evo, ja ću odmah reč dati svojoj prvoj koleginici, menadžerki Ivane Lukić, koja je master inženjer građevinarstva,
tako da će ona bliže sada vam malo pojasniti o svojoj delatnosti, kako je se ona odabrala i kako je upisala baš građevinski fakultet. Toliko od mene, evo reč prepuštam Ivani. Hvala. Dobar dan svima, onda ne još jednom. Ako budemo imali nekih problema sa slikom ili sa zvukom, vi me slobodno prekinite pa ćemo nešto to rešiti. Da se namrestimo. Dakle, moje ime je Ivana Lukić i ja sam u Svetu zaposlena kao građevinski inženjer. I danas ću malo pričati o svom poslu i o tome šta u stvari građevinski inženjeri rade. Ovako, još je veliki Ivo Andrić, naš nobelovac, bio oduševljen građevinom, a u svom delu na Griniću prije on je između ostalog rekao i sledeće. A postanak i život svake velike, lepe i korisne građevine često nosi u sebi složene i tajanstvene drame i istorije. Sa čime se ja u potpunosti slažem. Dakle, građevinarstvo sa sobom nosi neku dozu magije. U čemu je magija građevinarstva? Što sme da tiče? Magija građevinarstva je dakle u tome da mi od ovako nečega, što je lokacija, što je prazna parcela, jedna poljana, dobijemo nešto ovako, velikim trudom i radom i zalaganjem. Kako se to dešava? Kako dolazimo do objekta? Imamo dva velika segmenta, to su projektovanje i izvođenje. Što se tiče projektovanja, to ide u nekoliko koraka. Najprej imamo nešto što se zove ideja, ovdje imate prikaz jednog objekta, što je idejno rešenje kako neka zgrada treba da izgleda. Potom na scenu nastupamo mi, građevinski inženjeri, i radi se proračun. Proračun podrazumeva analizu šta sve taj objekat treba da sadrži, gde će koji stup, gde ide, kolika ploča, šta ako se desi zemljotres i dalje računamo sve to kroz naše programe, da znamo da je objekat siguran, da neće da se sluši, da će moći da se koristi. I posle toga idemo u razradu detalja. Razrada detalja podrazumeva izradu svih crteža, koje mi posle onda dajemo našim majstorima koji to na gradilištu onda čitaju i isto toga znaju kako da izvedu neki objekat, šta gde da sagrade i kako to da ide dalje. Dakle, to je ova priča, imamo izvođenje, najprije ide iskop. To je jedna velika rupa gde posle odatak kreće da se zide i gradi naš objekat. Zatim imamo betoniranje temelja ploče, svaki objekat kreće temelje pa ide na gore. I majstori sve ovo što rade prema tim našim proračunima i crtežima koje smo mi dali od isprojektnog biroa. I ovo su već poodmakli radovi malo, to je kada se radi betoniranje ploče prvog sprata. E sad, što se tiče samog građevinarstva je jedna veoma široka oblast i što se mene tiče, ako se opredelite za tako nešto, sigurno ćete pronaći nešto što će vam biti zanimljivo, jer pruža baš širok spektar. Što različitih objekata, što materijala. Pa recimo što je meni interesantno, to su objekti visokog gradnje. Ovdje vidimo jedan objekat kada je građen u toku izgradnje. I ovdje vidimo isti taj objekat kada je završen i spreman za upotrebu. I to je nešto što je fantastično kada vi vidite proces kako neka konstrukcija živi. Zatim, pored toga imamo industrijske objekte. Ovo je recimo jedna ogromna hala industrijska od betona koju smo radili, što meni su veoma interesantno za rad. Zatim nije tu samo beton, imamo i neke velike čelične hale i na ovoj slici isto vidimo još jednu čeličnu platformu. Zatim tu postoje i komunalni objekti, ovo je postojenje za prečišćavanje otpadnih voda, tako da imamo tu i taj neki aspekt neke ekološke svijesti i doprinosa životnoj sredini i životnoj zajednici. Što opet donosi sa sobom neko zadovoljstvo da doprinosite i društvu, i ekologiji, i prirodi. I sanacija i rekonstrukcija, isto je nešto što je meni izuzetno interesantno, zbog toga što, recimo, ako se desi neki zemljotres i neki se objekat ošteti, sanacija i rekonstrukcija podrazumeva da građevinski inženjer utvrdi tu štetu i da je popravi, da bi taj objekat ponovo mogao da zaživi, da se dovede u funkciju da nekome nešto koristi. I dakle još mnogo toga. Kažemo, ako mislite da imate neku ljubav prema građevinarstvu, sigurno se da ćete pronaći ili materijal, drvo, čelik, beton ili neke interesantne građevine koje će vam biti zanimljive. E sad, najvažnije pitanje, zašto baš ti, odnosno vi, devojčice, da budete građevinski inženjeri, ovdje su neki od odgovora
zašto sam ja baš građevinski inženjer. Sad što se toga tiče, to podrazumava rad u izuzetno zanimljivom i dinamičnom okruženju. Što znači da, ako ste građevinski inženjer, ono što vam ja mogu reći, sigurno vam nikad neće biti dosadno. Imate uvek, okruženi ste različitim ljudima, različitim strukama, to je jedan timski rad. I ono što je dobro jeste da upoznajete uvek nove ljude i susrećete se sa novim nekim strukama, izazovima i problemima. I građevinski inženjer nikad ne radi sam. To se, kao što ste videli na slikama, to su veliki objekti, složeni. I bitno je sagledavanje malo šire situacije. Tu su onda uključeni i elektroinženjeri, mašinski inženjeri. Čućete posle neke moje koleginice koje su tehnolozi i tako dalje. Tako da, još jedno nešto što je zanimljivo što se toga tiče jeste konstantno usavršavanje, odnosno nešto što je jako bitno da znate, da devojčice znaju, jeste da se učenje ne završava u školi. Znači, kroz posao i kroz ceo život nešto učimo, što je u stvari super, jer samo imate priliku da otkrivate neke nove i zanimljive stvari, da se bavite nekim istraživačkim radom i da prosto pratite nova saznanja i novu nauku. I ono što je isto lepo, specijalno kod nas ovdje u firmi, jeste da se mi svi jako lepo družimo i slažemo. Dakle, nije samo da se radi, da su to neki problemi, iako se s vama jako puno radi, ali to je kad svoj posao voliš nešto što je lepo. Kod nas ima i tog druženja, onda organizujemo različite akcije i proslave. I ovdje vidite nas na nekim od tih druženja, tu smo u akciji Pluća grada Šapca, gdje smo posadili drveće, pa na proslavi 8. marta, proslavi dana firme, samo zapošljavanje i tako dalje. Tako da ovaj posao uključuje i taj del gdje svi družimo i malo kao i danas komuniciramo sa različitim ljudima. Eto sad, pošto smo ograničeni s vremenom, to bi bilo nešto ukratko, ja bih završila opet sa mojim omiljenim Andrićem, koji je rekao i ovo. Sve može biti, ali jedno ne može. Ne može biti da će posao iza ovog nestati velikih i umnih, oduševnih ljudi koji će za Božju ljubav podizati trajne građevine da bi zemlja bila lepša i čovjek na njoj živeo lakše i bolje. Kada bi njih nestalo, to bi značilo da će i Božja ljubav ugasnuti i nestati sa sveta, a to ne može biti. Eto, sada smo na brzinu nešto. Ukratko sam pokušala da vam objasnim šta je to moj posao. I stvar je u tome da treba da volite svoj posao i onda će sve ići nekako mnogo lakše. Ako imate nekih pitanja, molim vas da ih zapamtite, pa ćemo kasnije imati priliku malo još da popričamo o tome. Eto. Dobro, Ivana, evo ja ovako i da vam se zahvalim i da kažem srpski pet. Da, hvala lepo. Da, Andrića, srpski pet. Da. Ako mogu da, ja bi sad najavila moju koleginicu Draganu koja će vam pričati nešto o bezbednosti i zaštiti i zdravlju na radu. Dobro, hvala. Dragana? Dobar dan svima i od strane mene. Ja se zovem Dragana Antić i u privrednom društvu se obavljam poslove bezbednosti i zdravlja na radu. Evo već 3 godine i zaista mi je zadovoljstvo što sam danas u mogućnosti da vam predstavim svoje zanimanje i što zapravo predstavlja lice za bezbednost i zdravlja na radu u svakom privrednom društvu i svakoj kompaniji, jer je obaveza svake kompanije da angažuje lice ili agenciju koja će obavljati poslove bezbednosti i zdravlja na radu i voditi računa da se sprovedu sve mere kako bi svi zaposleni mogli da obavljaju svoj posao na radnom mjestu na kojima su sprovedene mere i da kažemo smanjeni rizici kojima oni mogu biti izloženi na svom radnom mjestu. Kao što i sami znate, SET je građevinska firma i sama delatnost građevinarstva je visoka rizična delatnost gdje se često dešavaju povrede na radu, pa čak i smrtni ishodi, tako da je značaj samog lica za bezbednost i zdravlje na radu još veća u ovakvim firmama. Ja bih pre svega napomenula da je posao lica za bezbednost i zdravlje na radu veoma odgovoran posao, koji zahteva visoku dozu ozbiljnosti, doslednosti, odgovornosti, upornosti osobe koja ima zadatak da sprovede sve mere kako bi se taj rizik sveo na najmanju moguću meru.
Tako da je Agencija za bezbednost zapravo spreda između samog poslodavca direktora i svih zaposlenih, jer on kroz komunikaciju sa direktorom i njegovo odobrenje mora da sprovede sve mere kako bi naši zaposleni mogli nametano da obavljaju svoje poslove. Tako da, svakako neki od poslova lica za bezbednost i zdravlje na radu, ja sam naravno postupanje u skladu sa zakonom i svim propisima iz ove oblasti, procena rizika za svako radno mesto, da bismo znali koliki je rizik za svako radno mesto i koje mere treba da preduzmemo. Takođe, moj posao je da pre zapošljavanja svakog lica, pre stupanja u radni odnos, ali periodično, izvršimo osposobljavanje za bezbedne zdravlje. To je zapravo obuka zaposlenih, kako da se pridržavaju određenih mjera, na koji način da postupaju u slučaju požara, u slučaju povrede na radu, koje mere treba da sprovedu, koga treba da pozovu. Tako da to osposobljavanje vršimo kroz testiranje zaposlenih, ali vršimo takođe i praktične obuke kako da rukuju za određenom mašinom i opremom za rad. Takođe, u obavezi smo da sve zaposlene uputimo na lekarske preglede, u zavisnosti od toga koje poslove obavljaju, pa tako je zaposlene na gradilištu jednom godišnje upućamo na lekarski pregled, gde oni zapravo treba da budu znati da li zaposleni je sposoban za rad na tom radnom mestu ili ne. Mi ovde u firmi, pošto smo veći deo svog radnog vremena, provodimo za računarom, znači mi idemo na lekarske preglede koji se odnose na pregledi. Takođe, posao lica za bezbednost i zdravlje na radu je da obezbedi svim zaposlenima sredstva lične zaštite. Tu konkretno mislimo na zaštitni šlem, zaštitne cipele, zaštitne rukavice, zaštitne naočare, zaštitne opasače, znači sve ono što zaposleni na gradilištu moraju da imaju od opreme za rad, kako bi opet smanjili taj rizik od povređivanja i pripremanje raznorazne dokumentacije iz ove oblasti. Tako da jedan deo poslova se odnosi i na rad u kancelariji, a jedan deo svog radnog vremena mi provodimo i na samom gradilištu. Ali malo pre sam takođe napomenula da pored tih zakonskih propisanih uslova koje lice za bezbednost mora da ispunjava, takođe mora da poseduje određene osobine i veštine, jer je ovo posao koji zahteva komunikaciju sa velikim brojem ljudi i takođe suočen je sa raznoraznim poteškoćama i problemima, tako da osoba zaista mora da bude ozbiljna, odgovorna, istrajna, uporna u sprovođenju svih mera, jer zaista ovde nema slobodnog prostora što se tiče tih primjena, one moraju da se primjene, sve mere bezbednosti, takođe zahteva, kao što rekao, i zapažanje, dobru veštinu zapažanja, komunikacije, psihološkog delovanja na zaposlene, jer mi smo zaista u obavezi da sve zaposlene upoznamo sa kakvim to rizicima se oni suočavaju na svom radnom mestu. Kao što rekao, jedan deo mog dana izgleda tako što pripremam tu dokumentaciju, komuniciram svakodnevno kako sa poslodavcem, tako i sa poslovođama na gradilištu, svim zaposlenima, ali i sa nadležnim državnim institucijama. Pripremamo raznorazno uputstvo, upozorenja koje smo dužni da poznamo sve zaposlene, da isteknemo na vidna mesta i sl. Ali takođe jedan deo mog dana se odnosi i na obilazak gradilišta, na kontrolu primjene mera bezbednosti, na fotografisanje uočenih nepravilnosti. Te nepravilnosti se uglavnom odnose na to da li neko od zaposlenih ne nosi zaštitnu opremu, da li nisu postavljene na svim mestima zaštitne ograde, da li su otvori ploče zatvoreni, da li zaposleni koji rade na visini ne nose pojaseve i sl. Zatim ukazivanje na uočene nepravilnosti na samom licu mesta gdje zaposlenima ukazujemo da moraju da postave ograde, otvore ploče, zatvore i slično. Sastavljamo zapisnik i upoznajemo tehničku osobu na gradilištu da se te mere moraju preduzeti. Značajnu ulogu u vanrednom stanju proglašenom na teritoriji Republike Srbije usled bolesti COVID-19 izazvane koronavirusom je doprinulo da stalno lice za bezbednost i zdravlje na radu ima veoma značajnu ulogu. Zapravo možda i postati direktno najznačajniji u primjeni svih mjera kako bismo mi naše zaposlene zaštitili i donekle smanjili rizik od zaraze, jer mi smo preduzeće koje je u vreme vanrednog stanja obavljalo svoju delatnost. Tako da moj posao je bio da pre svega u ovom vanrednom stanju, kada je bila nestašica
i zaštitnih maski i zaštitnih rukavica, mi na najbrži, najbrži mogući način ipak obezbedimo sva ta sredstva. Također, nakon što smo obezbedili, moj posao je da obučim sve zaposlene kako se pravilno nose maske, kako se pravilno skidaju, također zaštitne rukavice, da obezbedimo sva potrebna dezinfekciona sredstva za održavanje higijene ruku, održavanje socijalne distance. Znači, posao je bio da se organizuje posao tako da se ispoštuju sve preporuke koje su nadležne državne institucije u ovom vatrenom stanju donale. Također, kontrola da li primjene mere, u smislu da li se nosi zaštitna oprema, pripremanje neophodnih i procedura i uputstava, da bi zaposleni zaista bili upoznati sa tim. I šta predstavlja bolest COVID, koje su to, da kažemo, mere koje treba preduzeti, kako da se ponašaju u slučaju koje je simptoma i slično, ali također i komunikacija sa svim nadležnim institucijama, Zavodom za javno zdravlje, gradskom upravom, štabom za vanredne situacije, kako bismo pravovremeno preduzeli sve neophodne mere. I ja bih vam samo još predstavila zašto sam izabrala ovo zanimanje. Mislim da pre svega posao liste da izmene su radne na radu je jedan plenit posao koji zapravo podrazumeva da mi svim zaposlenima treba da pomognemo, da oni svoj posao mogu da obavljaju na bezbedan i zdrav način, ali također omogućava i stalno usavršavanje znanja i primjenu stečenog teorijskog znanja u praksi. Također svakodnevno se suočavamo sa raznoraznim izazovima, tako da u tom smislu stičemo i to neophodno radno iskustvo koje nam je svakako potrebno i u budućnosti. Također, timski rad, jer nijedan posao ne može da se završi pojedinačno, svakako saradnja sa kolegama je jako bitna, ali također omogućava i nova poznanstva i kontakte. I ja bih vam samo, ili ja se cijenjam, ja bih vam samo predstavila neke od uspomena koje sam zabeležila sa svojim kolegama tako na radnom mjestu, tako i na izletima i raznoraznim konferencijama kojima smo prisustvovali zajedno. E, Dragana, hvala. E sad ja malo pratim i vreme, pa sam htjela prosto da vidim da li bi možda moje devojčice htjele da ti postave neko pitanje. Imam ja jedno pitanje. Može, Jana? Može, izvoli. Da li ste vi oduvek imali nešto tako na umu da želite da radite? Ili ste menjali mišljenje u svijetu? Ne, iskreno nisam imala, kad sam, na primjer, bila tvog uzrasta ili malo starija, nisam uopšte imala neko sredo da ću se ovim poslom baviti. Zaista sam slučajno se preko Nacionalne službe za zapošljavanje zaposlila u ovoj kompaniji, tada je trebala podrška moje koleginici u obavljanju ovih poslova, tako da samo moj posao je bio opredeljivanje za ovaj posao bio slučajan. Ali mogu da kažem da se zaista nisam pokajala, jer mislim da je ovo zaista posao koji zahteva usavršavanje znanja, ali i da kažemo tu saradnju sa velikim brojem ljudi, jer ja sam i društvena osoba i komunikativna i volim da pomažem ljudima, tako da smatram da vi jeste još mlade, ali imate vremena da se opredelite za ovo zanimanje i da ga uzmete u obzir. A Dragana, može to još jedno pojašnjenje. Koja je to škola? Koju si ti tu školu završila da bi mogla da obavljaš ovaj posao? Konkretno završila fakultet bezbednosti u Beogradu i nakon toga je specijalistički studij bezbednosti zdravlja na radu, ali mogu da vam kažem da zakonski propisani uslovi za obavljanje ovih poslova jesu, znači, najmanje 4 godine na fakultetu tehničke studije. 4 godine fakultete tehničke struke i položen stručni ispit, ali to je nakon završena fakulteta. Hvala. Možemo, Nataša, ako se slučajno desi prekid, da se brzo ponovo ulogujemo. Preko istog ovog... Ja se nosa stavljam. No. Da. Ako da dam priliku i ostali devojkama da se predstave. Nadam se da ćete uživati i naredni konačan prezentacije koleginice Vesne Ilović. Samo da se umešam, mislim da je izbacio malo pre Zoom da nema ograničenja više, tako da mislim da će vam biti ok. A, super. Stini mi.
Dragana, vi ste sa nama sve vreme, je tako? Ja sam sve vreme, samo nisam slikom. Da, isključila sam mikrofon, mislim da je bolje zbog veza. Dobro, hvala vam. Da znate, ja sam tu sve vreme, samo imamo iskustvo pa se isključujemo da zbog veza ništa, ali tu sam. Odlično, hvala puno. Dobar dan, želim da vas pozdravim u svoje ime, u ime firme, odnosno kompanije SET. Ja, moje ime je Vesna Njelić-Filipović, diplomirana sam inženjer tehnologije. Možda našim mladim budućim koleginicama, odnosno inženjerkama je malo nepoznat posao. Ja ću ukratko pokušati malo da im objasnim i da ih uvedem u priču i u posao kojim se ja bavim. Kako postati diplomirani inženjer tehnologije koji se upravo bavi projektovanjem? Ja se bavim, znači, projektovanjem projektovanjem industrijskih objekata i bavim se isto tako zaštitom životne sredine. Kao prvo, znači osnovna škola je osnovna, srednja, tehnološki fakultet, nivo obrazovanja, master. Znači, posle završenog tehnološkog fakulteta i radnog, da kažem, odnosa, neophodno je položen stručni ispit iz oblasti tehnologije. I licenca koja se dobija za odgovornog projektanta tehnoloških procesa jeste uslov, znači položen stručni ispit i 3 godine radnog iskustva. Čime se ja to bavim, znači kao inženjer tehnologije u projektovanju, vrlo je specifično. Znači izradom tehnoloških projekata u procesnoj industriji, studijom o procesnim uticaja, znači da bi se neki objekat industrijski izgradio, kao što je koleginica prethodno rekla, građevinski inženjer Ivana, znači neophodno je da se definiše tehnologija, znači čime se taj industrijski objekat, šta će da proizvodi, da bi moglo da se izgradi, znači prema tim zahtevima da se izgradi objekat u građevinskom smislu. Isto tako da bi se odradio, znači izgradio neki objekat, potrebno je da se i analizira sa aspekta zaštite životne sredine, da li će taj objekat imati u svojoj eksploataciji dalje uticaja na negativnih uticaja na životnu sredinu. Znači, pored industrije bavimo se teške, da kažem, industrije bazne, hemijske i prerađivačke, bavimo se i izradom tehnoloških projekata u prehrambenoj industriji, kao i izradom strateških procena za plansku dokumentaciju. Čime se bavi inženjer tehnologije u projektovanju? Pa bavi se izradom tehnoloških šema, definisanjem znači, tehnologije, dispozicije, opreme u nekom objektu, kao i analizom sa aspekta zaštite životne sredine. Kako izgleda moj dan u kancelariji, znači koordinacija izrada tehničke dokumentacije, izrada tehnoloških projekata, studija i drugih, da kažem, elaborata, a isto tako, znači, redovni sastanci sa radnim timom, gde su uključene sve struke, od arhitekture, konstrukcije i tako dalje, hidrotehničkih instalacija i drugih instalacija, koje sve ukupno čine jednu celinu. Moj dan van objekta, van kancelarije, izgleda ovako. Znači, tu smo na obilasku nekih industrijskih objekata koji su toku izgradnje, kao i koje lokacije gde se planira neki industrijski objekat izgraditi. Znaš, volim svoj posao. Izazov je neka nova radna iskustva, upoznavanje s novim tehnologijama, timski rad u dobrom radnom okruženju i samo usavršavanje u svojoj oblasti, proširenje znanja, poštovanje, upoznavanje novih ljudi, a isto tako i materijalna sigurnost i stalno napredovanje u karijeri. Vidite što vas prekidam, Staša nam je izgleda izašla iz ovoga. Da li možete vi ponovo da je prihvatite? Da li može ponovo da uđe? Jedna devojčica je nekako diskonektovana i pokušava da uđe, evo šalje nam poruke. Sad ćemo da vidimo. Dobro. Izvinite, Vesna, pažljivo smo vas slušale, nismo htjeli da vas prekidamo. Evo i Staši smo. Odlično, ponovo ste tu na broju. Zašto izabrati baš ovaj posao? Posao tehnologa je takav da uvijek postoji mogućnost da se nešto nauči novo, da se nauče neke nove tehnologije i da budete bolji stručnjak nego što je svi bio i učenjak.
Pa ja bih poručila mladim inženjerkama da budu uporne, istrajne u svemu što rade, da se trude i da daju svoj maksimum i naravno uspeće za sve što zamisle. I zaprati posao koji voliš, nikad nećeš morati da radiš ni dan u svom životu. Toliko od mene. Hvala, hvala. Hvala. Želim da predstavim koleginicu Mirjanu Milinković, koja je zadužena za marketing u našoj firmi. Hvala. Da, mi sa moje strane. Ja zovem Mirjana Milinković. Zadužena sam u ovoj firmi, odnosno moj posao je reklamiranje, ugovaranje i prodaja nekretnina. Čuli ste od mojih koleginica, odnosno čule ste, da mi gradimo objekte, osim objekata koje gradimo za druge, mi radimo i objekte koje mi direktno i prodajemo. U principu po tome smo, da kažem, u našem gradu i najpoznatiji. Znači, čime se ja bavim, direktno jeste rad sa kupcima, odnosno obrada svih zahteva za uređenjem stanova i lokala. Pošto mi prodajemo stanove i lokale u izgradnji, postoje različite potrebe tih kupaca, u smislu da žele da pregrade, da žele da prilagode taj prostor svojim nekim željama. I ja sam tu da sve to ispunim, da koordiniram između kupaca i zaposlenih, u smislu da možemo napraviti prostoriju kakva je potrebna, mislim da zadovoljite zahteve, da je prilagodimo mašinski i naravno obezbedimo sve što je potrebno, znači da ljudi budu zadovoljni, odnosno ti moji, ti naši kupci. Rad po sistemu ključne ruke omogućava to da kupac kada dođe kod nas i kada se odluči da kupi baš od nas tu svoju nekretninu, stan ili lokal, bude kompletno zadovoljan jer mi zaokružujemo ceo sistem. Znači od banaka, kredita, overe kod javnog beležnika, poreskog, u knjižbu katastru, do prenosa vlasništva u distribuciju, vodovodu, komunalnom, takozvani infostan, malo poznatiji u Beogradu. Što se tiče dalje mog zaduženja, ja sam dužna da pratim i obaveze mojih kupaca, zato što imamo kupce koji nam plaćaju na odloženo, da pratimo te rate, da stalno koordiniramo i komuniciramo, da bi se to bilo ispoštovano, i sa njihove, ali i sa naše strane. Naravno, ja sam zadužena da prikupim i ponudu u smislu onoga, možda sa početka, da kažemo, današnjeg izlaganja, ako se sjećate na prazne parcele, e pa ti ljudi koji su vlasnici ugovaraju sa mnom izgradnju budućeg objekta i sa njima se dalje dogovaramo oko svega. Objekte koje je Set izgradio u Šapcu, koji su, da kažem, ovdje poznati, jesu to, evo ja sam navela par tih objekata, naravno mi gradimo u cijeloj Srbiji, gradimo i u Beogradu, čuli ste za Zemunske kapije, ali to su objekti koji nisu u našoj prodaji, njih prodaju drugi, mi smo tamo izvođači, a u Šapcu gradimo objekte koje mi, da kažem, prodajemo. Evo, kao što vidim, tu je ovo Cvića, Masarikova, Omladinska, Tirša, Venac i Stane Milanović. Trenutno gradimo jedan objekat koji smo nazvali Dragi Bog, po doktorki Dragi Ljočić. Tako da tu sad trenutno imamo ponudu tih stanova, tu nemamo lokale, imamo stanove i parking mesta. Moj plan izgleda tako što se sastanem sa zainteresovanim kupcima, odradimo dogovor, zatim to prenesemo na papir, uradimo dopis pred ugovor i konačni ugovor, obilazim redovno gradilišta. Kupci vole da vide i u izgradnji kako će to se izgledati, a naravno i kada se završi, da proveravam te uplate, evidentiram ih naravno u odgovarajuće tabele, odlazimo kod beležnika, overavamo tu dokumentaciju, a ponekad imamo i to službeno putovanje. Zašto volim svoj posao? Moje ovlašćenja su precizno utvrđena, ali svakako imam slobodu da se dogovaram sa kupcima onako kako je najsvrsishodnije, odnosno ovakav pristup podrazumeva i veliku odgovornost, ali tu sam da pokažem svoje znanje, kvalitet i kreativnost.
timski duh, naravno jer ja koordiniram između svih svojih kolega koji su zaduženi za izgradnju jednog objekta i svih svojih kupaca. Izazovno je raditi, naravno, naši stanovi i naši lokali, možda bit ću, ajde da kažem, neću biti nešto skromna, mi smo u Šapcu jako cenjeni, naši stanovi su traženi, radimo jako kvalitetno, sigurno, a svakako naša firma pruža tu materijalnu sigurnost, vrednuje rezultate, omogućava, znači, radimo napred i mogućnost da napredujemo, uspješnu karijeru da stvorimo i to je to. Ja bih pozdravila sve mlade menadžerke. Ovo je, da kažemo, zanimanje koje je možda, da kažemo, i najpoznatije, odnosno u praksi ste najpre sreće. Vi ste čuli za agencije koje prodaju nekretnine, e pa tako nešto imaju u našoj firmi, samo što nije agencija. Mi smo firma koja prodaje svoje nekretnine koje izgradi. Ako imate neko pitanje, ja sam hvala Miro. Evo, Nataša, devojčici, ostali učesnici, mislim da ste sada iz naše ukratke priče shvatili da smo mi velika firma i da je to sad opravdalo ono što sam ja na početku rekla, da nas ima dosta zaposlenih i da se akcenat u stvari daje na timski rad. Da je svaka menadžerka rekla da bez tima ne može nešto da se realizuje, jer naš slogan jeste stvarajmo zajedno i da smo u timskom radu. I naravno, drago nam je, evo, set postoji već 15 godina, ja radim također punih 15 godina i 16 u stvari već. Tako da sam vrlo zadovoljna i radim poslove od početka, znači također vezano za realizaciju javnim nabavkama i obezbeđivanju posla i tako dalje. Ako sada devojčice imaju neka pitanja, neka budu slobodne, mi smo tu i pa da idemo dalje. Dobro. Imam ja pitanja. Marija, ajde, Makiza. Kako ste došli na ideju da se bavite vašim poslom? A koga pitaš? Pa sve, mislim, ko hoće da odgovori. Ko hoće. Možda je više. Ko je već rekao? Pa dobro, da, recimo, šta ja znam, ja sam, kad sam bila tu negde vaših godina, jako sam volala matematiku, fiziku i tako nešto i nisam od uvek znala da ću biti građevinski inženjer, baš, ali sam znala da će to biti neka tehnička struka. Znači, ako vam nešto od toga tako nekako lako ide, ako volite matematiku, ako ste dobre u tome, ako vas to zanima, onda mislim da treba nekako tim putem da ide. Posle sam upisala srednju školu, malo se više upoznala sa svim tim i ostala u tehničkoj struci. Tako da je srednju školu. Gimnazija je bila. Gimnazija je posle građevinski fakultet, ali to je bio moj individualni izbor. Devojčice, ako već sad imaju nešto, ona mogu da krenu u uže neku usmerenje. Dakle, meni samo bilo bitno to da je neka malo matematika ili fizika i tako nešto što se toga tiče, da bih ja bila građevinski inženjer. Hvala. Evo još neko je poželjeno. Taša. Dobro. Ko je kriv ako se neko povredi kad se radi to? Pa uglavnom utvrđuje se odgovornost tako što prvo treba utvrditi činjenice kako se zaposleni povredio, da li je to njegova odgovornost ukoliko se nije pridržavao mera ili nije nosio zaštitnu opremu. Ukoliko se on jeste pridržavao mera, onda idemo hijerarhijski koga je raspodelio na te poslove, uglavnom poslovođa, nakon poslovođa je šef gradilišta, onda lice za bezbednost i zdravlje na radu. Ali kada se desi povreda, najprije treba utvrditi sve činjenice, također pronaći očevice da bi se ustanovilo šta se zaista tu dogodilo. Naravno, treba ispoštovati proceduru, prijaviti inspekciji rada povredu, zaposlenog uputiti u službu hitne medicinske pomoći, a nakon toga i sama inspekcija rada utvrđuje okolnosti i odgovornost za povredu na radu. Hvala. Hvala. Evo, ja ću samo da dodam, ako devojčice nemaju više ništa da kažu, da kažem Mirjani da sam ja tek sada u ovom
u ovoj vašoj prezentaciji shvatila što to u stvari znači ključ u ruke. Nisam imala pojma da postoji neko lice koje umjesto nas može da ide po svim onim silnim kancelarijama od javnog beležnika, pa eto, hvala Bogu, imala sam to iskustvo, ja sam sve to sama prepešačila. Kako ste vi jedna dragocena osoba? naravno, to jeste cilj da kupac ne gubi svoje vrijeme tim odlascima, popunjavanjem raznoraznih zahtjeva, već je to sve spremno u trenutku kada preuzima svoju nekretninu, bilo da je stan ili lokal, on dobija kompletno spremljenu dokumentaciju koju će samo potpisati, a mi smo zaduženi da to dostavimo na odgovarajuće adrese i da kupac samim tim bude zadovoljan. Kasnije samo dobija račune, ništa više. Yes, i samo ih hvala na kraju. Imamo dobre vesti. Da, samo ja ne znam da li devojčici imaju još pitanja, ako ne... Imam ja još jedna. Može. Ja su vam govorili kako bi to trebali da šta se radite poslove, a vi? Da, samo ponovi pitanje, nismo čula. Da li su vam dečaci samo govorili kako bi oni trebalo raditi poslove umjesto vas? Dečaci. Da. Šta ja znam, evo iz mog iskustva, meni nisu, mada to valjda ja to nikad tako nisam gledala da li je to muški ili ženski posao, već je meni ono to što me je zanimalo i ka tome sam se opredelila, ne znam, nekako nisam nikog ni pitala, pa mi niko ništa tako nije ni rekao, ja sam išla svojom voljom. Ali svakako ono što je moj savjet da ne razmišljate o tome da su muški ili ženski poslovi ili sva, da idete onako, ono što vam svi govore, idete prema onome što vam da srcem, prema onome što vam leži i neće vam posle biti teško ni da učite ni da radite. Da, to je između ostalog i razlog ovog našeg današnjeg okupljanja, ali evo ja bih iskoristila ovo kao šlagvor da pozdravim ovog dečaka koji nam je bio tehnička podrška danas. Hvala. Ja sam htjela da kažem, već kad se privodi kraju, da naša kompanija SET baš ovako ima taj širok spektar tih delatnosti. Znači, Aleksandar je baš iz informacionih tehnologija. Znači, baš SET stvarno pruža mladima, baš prvenstveno mladima mogućnost i da se stipendira, jer sam u pravu rekli. I naša isto koleginica, dobro, vi ste juče upoznali Margareta, novinarka, predstavili smo i na početku. I tako da zaista dajemo aktivno učešće u svim manifestacijama. I vrlo smo onako otvorenih srca i tako da zaista mislim da devojčice trebaju da veruju u sebe i nema veze i ako se u srednjoj školi ne opredele za možda neko buduće to zanimanje, nikad nije kasno jer je najbitnije da rade ono zaista što vole. Mislim da tu treba dati akcenat. Ako slučajno se desi da upišu, ne znam, medicinsku školu, pa shvate da nisu možda za doktora, pa se prebace na građevince, mislim da je to danas i dostupno. Znači, bitno je samo da rade i da žele u stvari taj posao i da rade ono što vole. Jer mislim da nema budućnosti bez toga, kao i sutra u odabiru svog nekog ličnog ili partnera ili kad se zaljube. Bitno je da to sve ima neku svoju, da kažemo, ljubav. I osjećanje je emocij. Ja bih htjela samo da zamolim svoje koleginice, ako još neko nešto želi da kaže, ali i da vas pozove. Mislim da bi želeli da nam budete i dragi gosti možda do godine, da se ne desi ovakva situacija. Što da ne. Šlapete daleko, znači sat vremena putovanja, mi to možemo sve da organizujemo, zato što inače imamo i gradilište u Beogradu, Pa onda smo se dogovorili, ako sljedeće godine bude, Bože zdravlje, mislim, hvala, daj Bože u redu sa ne bude, evo nas pet dolazimo kod vas u Šabac. Super,
da ćemo na još bolji način, mislim da i ovako smo vam prezentovali, da. Ne kažem da sad treba da vas ubeđujemo, jer svima je danas dostupno i internet i sve, ali praktično da vidite vi kako to izgleda, pa da vam otvorimo taj jedan projekat što ste nam rekli šta je to projektni biro i tako dalje. Znači da bukvalno prezentujemo... Svima je dostupno, ali možda ne znaju svi baš da ga koriste, a vi ste nam pokazali danas stvarno sjajne prezentacije i mislim da smo sjajno odradili ovo online. Naravno, sve bi bilo mnogo bolje da smo bili tu sa vama i da je bio neki ličan kontakt, ali eto, Bože moj, može i ovako. Svaka čast, stvarno. Poziv stoji svakako. Ja sad ne znam da li su možda Olivera i Dragana tu, da li imaju još nešto da nam kažu. Evo, tu smo mi sve vreme, ne brinite. Tu smo i slušali smo pomno, zaista ste vrlo, vrlo lepo devojčicama objasnile za svaku vrstu od ovih poslova, koje su prednosti, zašto ih volite i na koji način mogu da dođu do njih, i mislim da je zaista bilo ne samo korisno, nego upečatljivo i da će ostaviti utisak i sećanje na ovaj događaj. A poziv za iduću godinu svi prihvatamo. Evo i nas kod vas. Ja bih samo da zahvalim Biljani i Nataši, Biljani i Setu kao domaćinu, Nataši koja je brzinski odreagovala, znači ovo je sve i nama je ovo novo. Mi smo pre mjesec i pol imali potpuno drugačiju ideju, potpuno drugačiji koncept, onda se desilo šta se desilo. Tako da ste svi divno odreagovali brzo i stvarno smo uspjeli svi zajedno da sasvim... Dragana, hvala vam, ja sam poznata po tome, mene uvek zovu kad je neka frka i kad mora brzo. Reakcija u kriznim situacijama. I hvala, devojčicama Staša, Marija, Jana, Vera, ja sam pogodila sve i hvala vam što sam učila. Znate šta, mnogo je lepo da uživo idemo u posete, ali plašim se da će ovo, ili se radujem, ne znam još šta da kažem, i ovo će biti naša budućnost, ne samo u ovim stvarima, nego i u sastancima, načinu komunikacije, tako da je dobro da smo probili led, ja mislim. Yes. Da. Naravno, da sam i htjela da kažem, evo Margareta će isto da kaže par rečenica, i mi smo ponosni na našu kompaniju i ponosni na našu direktorku zato što je na čelu ovakve građevinske firme, i to dokazuje i naš rad, i mislim da smo vam to sve i prezentovali. Čekajte, ja sam sad zbunjena. Ko je direktorka? Direktorka je odsutna. Odsutna. Milenca Srećković, nešto propustila. Dobro. Tako da, evo samo da dam reč Margareti. Nećemo dugo, samo da vam kažem, da ste bili na času, zvonilo bi pre 15 minuta. Tako da smo probili taj termin. Najljepše hvala devojčicama što su imale strpljenja, što su pokazali interesovanje. Veliko hvala vama, Nataša, što ste se organizovali i što ste uspeli u ovakvu kratku roku da nas kupite devojčice koje su zainteresovane da čuju nešto o znanju. Hvala dvema divnim damama, Oliveri i Dragani, koji su nas tako lepo uveli priču. Jedna od njih je na samom početku pomenula, čini mi se, da je jako važno da prenesemo emociju. Sve drugo ćemo pronaći u školi, pronaći ćemo u udžbenicima, danas i na internetu, a emocija sve manje u ovom otuđenom svetu. Vi ste toliko srca danas dobili Šapca iz ove sale, da sam ja morala na kraju ovog današnjeg druženja da se oglasim. Ove devojke su srce izbacile na teren, što bi u svom oskudnom vokabularu rekli fudbaleri, da sam ja ponosna što sam deo ovog tima, makar i kao počinje vezni igrač koji dolazi u kriznim i u drugim situacijama. Svi ste zaista danas primitivni i hvala Zoomu što je ukinuo ovo ograničenje, inače bi nas prekinuli još pre pola sata. Ajmo sad svi jedno srce za kraj i evo, pozdravljamo se. Evo, ja sam samo smislila da se malo zabavimo dok se svako od nas odjavi uz jednu lepu kompoziciju sada u ovoj koroni, pa da još malo podignemo raspoloženje i da zapevamo ako treba zajedno. Hvala vam puno i vidimo se. Hvala. Doviđenja. Hvala. Hvala vama.
Hvala puno i vidimo se ako do godine. Zabavi se. Uradi eksperiment. Pa zapiši zapisnik. List papira lako se presavi. Proveri koliko puta možeš da ga presaviš. Pokušaj to papirima različite veličine. Presavi svaki list papira koliko puta koliko je to moguće. Zabeleži broj presavljenja za šta zaključuješ. Ah, okay.